da se družimo. Konfiguracija računara mi je i petica turbo 8 giga DDR3 na 1600. Procesor sam ti rekao, grafička je 7700HD, valjda rade oni tako. Da, 7700HD, ja mislim i grafička, samo se setim šta još tu ima. Da, imam SSD hard disk, ovaj HyperX, 250 giga na 500 megabita protoka, imam običan hard. I tako, to je ono 50-60 hiljada, otprilike je vredilo pre jedno dve godine, sada je to oko 30 hiljada dinara. Mislim da za 30 hiljada dinara možda kupiš i bolje. Možda kupiš čak i sedmicu za 50 hiljada. Tako da ovo, ništa skupo, brate, skromno ovo, baš skromno računar imam, tako da. Ajde vidimo Morte da igramo, malo ćemo da posečemo ovde ove nubove i onda ovo. Čekaj, ja još malo da utišem muziku. Hoću, naravno. Hoću, naravno, samo da utišem još malo muziku, smeta mi. Pričat ću, ja uvek pričam, ja nestajem. Ja kad pričam, pričam, kad ne pričam, ne pričam. Okej, vidimo, imamo ove talibance. Koji može dođe Magnus, mi može dođe Silencer, mi može dođe na lane-u. Okej, aj ovako nešto ćemo. Makar sigurno da mogu da farmujem, pa ćemo posle. E, pašte sad celo foru. Ovde je fora to što ja imam Omni, ja ovde nemam potrebe BKB da pravim. Nadam se da je normalan lik. Da će Bog se prekrstim. Da zna da baci repel. Ako ne napravim BKB, sjebaću se ako ne zna da igra. Tako da ovde idemo na brzi Battle Fury. Znači, vitalizavat ćemo heroja, pravit ćemo neke iteme koji će nas ubrzgati i zatim idemo od prilike. Znam kako moram da se ponašam, Ember će ovde biti i Ursa malo veći problem, jer ako oni kupe Monkey, ja sam gotov. Zato što su mnogo fleksibilniji od mene. A ja moram da nafarmam jako kvalitetne iteme, tako da sve u svemu, sve zavisi od mog farma i od toga kako ću odigrati sam lane. Tako da ovde jedino Omni možda me zajebe, to je to što ako idem na taj malo drugačiji build na damage i na vitalnost, a onda ne zna da baca dobro repelove, ja sam ga tu zabiberio. Jer imaju dosta magic damage-a, kao što sami vidite, Lina i Magnus, to je jedan veliki ozbiljan mass damage, gde ću ja vjerojatno imati puno problema, ali idemo polako. Idemo polako, koncentrišemo se na farm, evo je jedan, odmah Denai gledajte, radite Denai, ali nemojte da propustite nikad creepove. Gledajte da držite odstupnicu, evo ovo je prilika da se malo isharasuje protivnik, naravno ne gledajte da propustite creepove kad igrate carrier-a. Iako pričam za početnike ovo priča, gledajte da što više iskoristite svoju poziciju i farm, da što više denajujete protivniku ili ćete mu uzeti što više experience-a. Sad smo mašli jednog creepa samo zato što smo loše se pozicionirali i loša reakcija. Ok, već 400 gold, imamo boots i odmah krećemo ka face boots ili ćemo kupiti nešto. Dođe ovamo nubino. Ovo je moj nub. Doći mene da zezne Magnus, dobro, pa jedno vreme, nisam ja toliko nub. Nemaš ti meni to da radiš, možeš to ovom omniju, on dečko ne zadebije, vidiš. Nek tu bio malo creepovi, onako si zaslužio pošto si jako pametan. Dobro, Omni kreće da pulluje, što možda nije loše, dobro stakovaće prvo, ali mu dat level, evo te, level 3 Magnus, to znači da mi je loš support. Support ne sme da dozvoli da offlaner vodi. U kom smislu da vodi? Pa da vodi sa levelom, jer poenta svega je da on što manje na level upa, jer neće moći da pravi te oscilacije svojim timom. Evo vidite, već je uzo level 3, baca mi te shockwave-ovi i već me gazi.
Shockwave, kaže, jeste Shockwave. Tako da evo već imam problem sa regeneracijom svog HP-a, morat ću definitivno na to da radim, ali dobro, nadam se da će mi Omni malo pomoći. Pošto je Omni nubić, ovo dobro, pustit ćemo, kripa ćemo ubiti sa daggerom, ovdje ćemo ubiti ovog range-a, da uzmemo makar 3 kripa od ovih ovdje koliko ih imamo, da. Eto, to je mogućnost koju smo mogli sebi da priuštimo. Evo, zajeba se ovdje uze ovog. Ajde da vidimo da li Magnusa možemo da uhvatimo ovdje, ajde dođi. Dođi. Ajde ispred, korak ispred, aaa, nema ništa. Nema ništa, gubimo ovdje XP sada. Nadam se ću uzeti creepa, neću, evo gubimo još jedno creepa, denaj makar. Dobro, povući ćemo sada lane. Ono što je najbitnije, treba mi mana regeneracija, znači idemo Ring of Akilu. Okej. Ništa oscilacije, ponovno gubimo jednog creepa zbog pomeranja svoje pozicije. Znači, kada želite da napravite tu oscilaciju ili ti da pomerite malo offlinera sa lane-a, pazite koji je to trenutak. Jer ako izgubite koja farm, evo ja sam već izgubio 3-4 creepa bez veze, totalno bez veze. Samo zato što moj Omni ne zna to da radi. Omni je od početka to trebao da radi što sada radi, ja ne bi imao uopšte problem ovdje na lane-u da se ja kočim sa Magnusom koji me harasuje ovdje sa shockwave-ovima koji je već 5 level skoro. Znači to je ono što morate da znate kad igrate supporta, kad igrate carry-a, što više oscilacije. Znači gledajte da kad se pomerate s pozicije da napadnete offlanera, evo kao sad i ja, morate da gledate, pravite nanutak da isfarmate i lane i da se pomerite sa njega. Dobro, ja već ovdje imam ozbiljnu priču, onda idemo na direktni Battle Fury, treba će mi mana regen. Ajde vidjet ću sa Prezervansom da to nadohnadim, ali ponovo je to rizično. Tako neću vitalizovati heroja, tako ću samo nabiti damage. Na neki način Phantom Key, ali dobro. Ok, moći ćemo ovdje da malo harasujemo Magnusa, što je najbitnije, vidjet ćemo, moramo da kontrolišemo manu, imamo dovoljno denaja. Što je najbitnije, vidite, evo ne dajemo mu i dalje da farmujem, on će se malo iznervirati ovdje, sada ja ga harasujem. Dobro, ovdje možemo creepu, imamo dobru regeneraciju, sada zvali smo ring. Moramo da uzmemo Void Stone. Peti je minut. Ok, znači sad ovaj Omni gine ovdje, pošto on retard, ja neću ništa da mu kažem. Don't die, noob. Mi nastavljamo da farmimo, naravno ovdje što pre mana regen, jer nemamo manu, moramo da kontrolišemo što više mane. Da bi mogli da i farmimo dobro i da harasujemo ovdje Magnusa, a također da se približimo Battle Fury-u. Ono što je za nama cilj sad je da isfarmamo još malo golda i da krenemo da harasujemo tu Magnusa. Kao što i sami vidite, ovdje Omni dalje neće da healuje. Omni mora da upe ovdje repel. Dobro, evo gotovo, muzike su ugasila, ja bih trebao sada da... Imam već Worldstone, tako kupit ću teleport, evo je Lina. Lina će pokušati ovdje nešto da uradi. Dobre, ja sam dobio ono što mi je bilo potrebno. Evo je, Lina može ovdje da padne. Naravno gledamo odstupnicu da me ne ubije kao što ste vidjeli. Sad možemo i Magnus ovdje da napadnemo, ali rizično je, dobro je. Imamo dagger, moramo da propratimo, imamo da li ćemo uzeti range-a, nemamo vision. Dobro. Mi smo se ovdje dobro ispozicionirali, Omni mi je pomogao jako sa svojim repelom, inače bi došao u situaciju da poginem. Samim ti mogu da nastavim ovdje da farmujem, sam sad sebi obezbedio siguran lane, imam dovoljno mane da skočim na Magnusa, Magnus znači je otišao sada u bazu. Fokus na farm, gledamo TP, možemo da iskoristimo možda za neki kill, ali polako. Znači sad polako, sad se smirite malo,
kad igrate tako, može se smiriti malo, ima pozicije kad ste malo ovom dagger, ovo kupimo ovde sekiru, još jedan teleport treba nam, zbog čega vidjet ćete kasnije. Evo te haras, znači čistite sad što više denaja, gledate da napravite ovde nubu. Kao što sami vidite, on se malo tu nervira, ima dovoljno mane. Ponovo nemam. Ok, meni je ovo super ide, sad ćemo napraviti vitalizaciju heroja. Znači šta je to vitalizacija, ubrzgat ćemo na neki način heroja. Da li ćemo kupiti face boots, ne znam kako da sad definišem tu vitalnost, ali nama je vitalno sad u ovom smislu face boots i to je ono što će definitivno nama da završi posao. Odlično, ovde smo ubili lepo Magnusa, tako reći ubio ga je Furion. Znači mi ćemo sad ići na full damage Mortet. Znači ovde je Mortet s ovim buildom je face boots, brzi battle fury, imat ćemo malo manje HP-a. To da znate, to je već jako rizično, ali je heroj dosta jak. Znači moći ćete iz par hitova da ubijete protivnik i ono da bežete nazad. Ali ono što je poenta svega toga je da se napravi HP. Na koji način ćemo nadoknaditi sad taj HP vidjet ćete. Znači ovde sad poenta da vi što bolje isfrmujete, ja sam ovde prebio ovaj lane kako sam isfrmuo, odlično, evo ga Facebook je gotov. Sada trebate da razmišljate malo drugačije, gledajte sad ovo. Sada ja već ovom imam prednost i ovom gazi Magnusa. Magnus je sad ovde meni free meta. Kao što i sami možete da vidite, ja njega odmah jurim i bijem ga na toweru. Jer ću da divujem, sad ću da divujem. Teleport, onaj o kome sam ja pričao, već obe možemo da iskoristimo. I dobra prilika da se ode u basu. Znači sad smo odradili upravo jedan odličan posao. Zahilovat ćemo se fino. Moći ćemo da obezbedimo možda sebi neki HP. Ajde kupit ćemo ovde ovako nešto, možda neki stik bi mogo da pomogne ovde, ali neka bude sad za sada samo to i dve grančice, idemo gore stik, ću kupiti, evo sam već dao sebi za znanje, ću kupiti stik, kupit ću ga, idem malo da isfarmo možda i šumu, i ovom idem nazad, da pustim muziku za to vreme. Da vidimo šta pitate, ima li pitanje? Pa, treba jako puno iskustva da pričaš i da igraš, jako je ovo, jako je kompleksno. Odmah ću ti reći, već mi se suši grlo, ali mogu da igram zato što imam puno iskustva u igrici. Generalno, to je ono što retko ko može, odmah ću ti reći, jer ne može svako da prenese znanje na neki način, razumeš me. Retko ko ume da prenese znanje. Dobro. Dobro, ovde moramo da se vratimo da isformamo još itema. Evo ide nam stik. Moramo da pazimo sad na svoju životnu energiju. Pogledajte, jako smo mekani. Dosta shockwave-u, a dosta damage-a nam je nadjelo ovde Magnus. Kao što i sami možete da vidite, morat ćemo da se bacimo na taj range, ne znamo da je lina. Povlačimo se znači sad malo nazad, zato što nismo u poziciji da razmišljamo, ovo je bait, da znate. Iako možda ne liči na bait, jeste ovde lina 100% prisutna. Ovo je dobro, dobro, ovo je ispalo za mene svakako. Sada ćete me pitati što budžim blink. Zato što ću biti totalno vitalan, moći ću odmah da skačem na protivnika, neko ko igra profesionalno buđi više mis, razumete? Nije poenta gledati protivnika, poenta je vidjeti šta vi možete da radite protivniku i koje su vaše mogućnosti, znači to je cela poenta Dota. Dota nije kompleksna, Dota je samo napravljena tako strateški da vi možete da kontrolišete sebe na što bolji način. Evo pogledajte sad, ja znam šta sad mogu Magnusu da radi. Magnus je iskoristio i ulti, iskoristio neke stvari, ja već imam tu neku prednost da mogu njega da napadnem ponovo. Bukvalno na kulu da ga bijem. Vidite, sad sam malo izbitovo njega da iskoristio ovu magiju, sad je on meni free meta. Sad mogu direktno da skočim na njega i da ga ubijem.
Naravno, ne bi trebao da žrtvujem tu stvar, vidit ću da li ako ovde dođe, ako pređe ovu crtu, Magnus, on je mrtav. Znači, pogledajte sad ovo. E pa sad nije mrtav, tu je silencer, moramo da se pučemo na... Give me repel, please. Repel. Evo ga, kill. Ide Urse iza. Morat ćemo da bežimo nazad. Dobro. Odlično. Bravo, majstore. Bravo. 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 Idemo dalje. Dva heroja, moramo nazad, moramo nazad. Gde ćemo? Idemo dole. Idemo dole. Znači, ne gubimo uopšte vreme. Idemo dole. Da vidimo, dole je nama Ember. Ember možda može da nas ubije. Znači, kupujte odmah delove za item koji pravite. Da vidimo šta možemo Emberu da radimo. Ember je full. Ember je full ovde. Ember može da nas ubije, ali možemo i mi njega da ubijemo. Kako? Pazite sad ovo. Pazite kako ćemo Ember... Čim iskoristi ovaj shield, on je mrtav. Zbog čega? Ne može da nam nadiluje više damage-a nego mi njemu. Znači, nama je point da mu skinemo što pre ovaj shield i on je mrtav. Samo razmišljajte šta sve može da vam radi protivnik. U ovom trenutku, on jedino što može meni da radi, to je da me napadne i da ja probam da pobegnem. E, pa jeste, sad imam level 11, sad imam critical koji će ga ubiti iz dva hita. Odlično. Još malo mi fale za Battle Fury, da vidimo 14. minut, malo mi je rizično sada da idem, da vidimo gde je Ember, Ember je ovo, free farm imamo dole. Sada ćemo dole završiti Battle Fury i odmah krećemo da igramo sa svojim timom. Da znate, znači gledajte sad ovo. Ovo je Dota koju obožavam, znači volim da ubrzgam igru. Evo još malo me potrebno, završim ovaj katapult. Odlično, imamo teleport, moramo da kupimo ipak. Malo ćemo kasniti, ali evo prilike da se nakidujemo. Da, on je prošao, ja sam ga sad ovde zabiberio. Ali dobro. Dobro, izvukao sam se, dobro. Oto Battle Fury. Izvukao sam se nekako, to je odlično. Možda i nisam, ali ipak jesam. Dobro, da vidimo šta kucate, ali u četiri... Ne, dobro, vi noobovi koji gledate 4K i to, nemojte gledati MMR, to su samo površne stvari. Ja hiljadu puta pričam, ja nisam neko ko gleda MMR, ljudi. Znači, oni možda jesu takvi igrači kakvi oni jesu, ali oni znaju isto nešto. Oni ipak prave neku smetnju. Ja možda znam da igram za 6K MMR-a, to ne osuđuje. Znam da igram za 6K i siguran sam da znam da igram za 6K. Ono što vi trebate da shvatite da ti ljudi koji igraju protiv mene imaju isto razmišljenje možda kao ja. Možda su i oni kompetitiv igrači, ja sam kompetitiv igrač, ja nisam pub igrač, onaj koji meri MMR, nego onaj koji zna da igra pravilno. Kada god želim da igram pravilno, ja ću vam pričati kako se igra pravilno, kad god želim da feedom, ja ću feedovati. To je razlika između ljudi koji ne razumiju i razumiju Dota. E, i hiljadu puta sam rekao da prestanete da igrate MMR i da krenete da igrate svojim drugarima, ako već trošite puno vremena igrajući Dotu, i ako volite da gledate streamovi, ako hoćete da postanete profesionalci, jedan od načina je da igrate turnire i da igrate sa svojim timom, a ne da igrate MMR. Milion jedno pitanje, milion jedan odgovor imam da vam dam. Ali neću sada da pametujem, nego ću da igram. Znači, pričamo šta idemo dalje. Znači, sad imamo manje HP-a i moramo da napravimo nešto da bi vitalizovali heroja. Lina može da mi napravi ogroman damage, znači sa magijama. Kao što vidite, evo Skeptar, već je problematično. Mora da me non stop pripeluje. Znači, razumete, gledajte sad ovo. Sad imaju tri heroja na midu, ja naravno korisnim priliku da isfarmam ovde šumu. Imam teleport. Ako vidim da neko dive-uje, kao što je Ursa sad ovo uradio, evo odlična prilika za mene, da ga umeljem. Bravo, odlično. Momci koji znaju da... Evo ga Ember. Ember je odlično isfarmao, vidite, Ember je jako blizu
svog Battle Furya ima travel, znači dečko je farmovo amazing, što pokazuje, znači pokazuje da je dečko igrao odlično na svom lane-u. Ja tu nemam više šta da radim. Ono što ja mogu sada da radim to je ovaj brzi dive koji ću pokušati da iskoristim dok imam repel. Moramo agro da menjamo nazad. Evo ga Magnus. Nazad, pozicioniranje je bitno. Sad je pozicioniranje bitno, nemamo poziciju da idemo u fight. Nemamo poziciju da idemo u fight, nema ko da nas bukvalno ovo odbrani. Moramo nazad, ponovo smo u poziciji da umremo. Evo ga, evo ga, evo ga blink. Vidite, vidite šta je skill, vidite šta je skill. To je skill. To je skill da vi znate na koji način možete da pobegnete od protivnika. Ja sam iskoristio trenutno svoj skill da to odradim, ali sam bio ponovo u fazi da poginem veoma lagano. Znači idemo na Vladimir. Zašto Vladimir? Zato što ćemo moći da farmujemo i šumu. I samim tim ćemo podići sebi lifesteal i imat ćemo veću šansu da se bijemo sa nekim kao što je Ursa. Znači ovdje imamo veliki problem, to je Ursa i Lina. Lina će nas gaziti što se tiče magije, Ursa će nas gaziti što se tiče hitova. Tako da moramo da kupimo nešto i za jednog i za drugog. Sad ćemo da vidimo šta je to. I sad razmišljamo na tu temu, ajde mozak neka radi. Šta da kupimo? Šta je to što možemo da kupimo protiv Line i protiv Urse, a da budemo jaki? Ursa me može misovati, ok. Lina me može pržiti sa magijom, a dobro. Treba mi HP, treba mi neki HP, treba mi nešto što će da mi olakša ulazak u teamfight. Šta je to što će da mi olakša ulazak u teamfight? Koje je to item? Koje je to item koji će meni da olakša ulazak u teamfight? Pauza. To će da mi olakša. Sad mogu da razmišljam i da pričam s vama. Da vidimo. Flele Biblija, brate. Pa gdje da vam odgovorim na ovoliko pitanje, ljudi, ja ne mogu da postignem ni da pričam ni da igram, čekaj. Dobro, Linkin je ok, razmišljam na tu temu, podržavam, dobra razmišljanje, mogu da izbegnem lagunu, mogu ja u Skeptar izbegnem, to je dobro razmišljanje kog god je rekao. Da vidimo dalje dok smo u mogućnosti, oni trenutno da puluju lane. Pa, pazi, imamo Omnija. Omni nam daje repel, zašto bi kupili BKB? Idemo sada, rekao sam, pričao sam još na samom početku. BKB može samo u situaciju kada Omni loše igra. Za sada Omni igra skroz ok. Nije mi napravio nijedan problem, za sada mi je dobro bacio repelove. Smatram da mogu da se oslonim na Omnija. I idemo odmah napad. Čekam repel, evo ga repel. Ok, mi smo sad spremni za Roche, možemo da iskoristimo... We can kill Roche, but we need wards first. Znači, treba nam prvo wardovi da osiguramo ulazak, možda i Ursa na Roche-u. Ok. Ajmo, ajmo. Znači, sad možemo da napravimo mantu. Mantu, opa, evo je Lina, odlično. Opa, ovo mi je trebalo, da posećemo ovu nuba. Idemo Lina, Lina je mekana, nju ćemo moći jako brzo da ubijemo. Ali vidite da me zeza. Kao što sam rekao, Ursa može da me misuje i zato imamo tu mogućnost. Ajde da skočimo, zašto stoji heroj? Zašto mi stoji heroj, nećemo dive-ovati. Čekamo repel prvo pa ćemo onda dive-ovati. Za sada ovo ide odlično. Za sada ovo ide odlično, idemo gore, moramo mantu da napravimo. Zašto mantu? Manta može da vam omogući da izbjegnete i silence i neke stvari, da izbjegnete i Eluskeptar. Kako da izbjegnete Eluskeptar? Ima timing, znači trebate imate refleks malo da se razdvojite u trenutku kada je to moguće. Samim tim ćemo podići vitalnost heroja, bit ćemo dosta brži, trčat ćemo brže, imat ćemo malo veći HP što se tiče ultimate orba. I samim tim pravimo sebi, kako da vam objasnim, to je fleksibilnost.
Heroj će biti mnogo pokretljiviji, moći ćete mnogo bolje da se krećete od protivnika i samim tim postižete neke stvari koje oni ne mogu. Zato kažem, neko ko zna da se kreće, njemu nisu potrebni čak ni iteme. Evo u ovom trenutku ja mogu s ovim itemima da završim njih. Mogu da završim, ali mi treba dobar omni. Treba mi dobar omni koji će on igrati, znači dobro, znači mi baca non stop dobre repelove, da ne greši uopšte. Ajmo gore. Moram gore, sad mogu da rizikujem, pazite. Ovde je Lina, čekam repel. Ok, napadamo ovde Embera. Ali i Ursa nam je slađe, tako. Ursa nam je slađe zato što Ursa ovde nema HP dovoljno. Aaaa, ću se ubijem! Stik, hop, hop, pobij ga stik! Ajde, udara ga, udara ga! Šipak, evo ga, uzoše mi dominate. Ejte, sad je ovo loše. Sad je ovo loše ispalo. Samo iz dva razloga. Zbog čega loše? Zato što su moji loše fokus radili, evo. I čisto je bio nam je jedan igrač van teamfighta. To je Furion. Furion sad uopšte nije došao u fight. Bukvalno loš fokus svih igrača. Evo sad će da pogini blokir ovde pošto je očajan. Ali dobro, uspio da izmiksuje magije, tako da ovo je povadio se. Ovo će da sručita. Znači ovde je sada bio loš fokus, zato sam se rasprašili smo se, niko nije bio, vidite, kad ulazite u team fight vi morate da budete sa svojim timom spremni da znate kog direktno napadati i da znate ko je vaš fokus. Ja u ovom trenutku sam bio svakog pomalo i nikog nisam na kraju ubio, sve murs. I to je najveća greška od svega, što sam ja poginuo na kraju ovog team fighta. Samo sam ubio Ursa, ušao sam u 4 heroja, nikog drugog nisam mogao da ubijem. Znači ok, idemo gore. Gore nam je sad obezbeđen free kill na Ursi, pošto smo jaki kao zemlja. Gledajte sad, brzi kill, dva hita će mi bude, samo da mu kenja critical. Ajmo Ursa, pojavi se. To sam teo, aj čao. Pozdravi se sa životom. Tako je. Aj ti Magnus. Dva hita mi treba, jedan, dva, tri, ovde čuvaj mi pomogao da... Ajmo, repel, bravo majstore, ljubite brat. Ču te spasim, dođi bre, bravo, kraju, gj. Bravo, dečko, viš kako može da se igra s normalnim ljudima, nema, uživam kad igram s ovakvim likovima, to je to. Kad neko zna da igra, to je lepota, kad neko ne zna da igra, to je grehota. Ali imat ću probleme ovde sa Emberom, kako ja vidim ako mi napravim Abyssal. Dobro je, Furion. Također idemo to od ruke, okej. Jedini od načina sada da, kao što sam rekao, sebe podignemo, to je da se napravi ta manta, da možemo da uskačemo u te team fight-u. Ja čak sad pored Omnija, pošto mi je dao ovoliko poverenje, mogu da idem na Besheron, ali neću. Ipak, ono što kažem, prvo kupit ću. E, to sam teo. Sad smo sigurni da možemo da ubijemo Magnusa. Dobro, sad čekam Ursi da istekne ovaj. Ne, za malo da se zajebemo. Za malo da odemo gde ne treba. Čekaj, nemamo ovdje ultimator. Evo ga, Omni kralj. Evo ga, brat Omni. Moj brat Omni, vidi ga, kraljina. Druga repela ovdje dobijemo silencera za 5 sekundi. Diži. Pao sam, neću da padnem, hoću da živim! Nema, mora kupimo mantu jer poginu smo svaki put od Elm Skeptor i Lagunu. Koliko ovo loše, brate.
koliko je ovo loše, drugari, mnogo loše. Treba BKB da se kupi, kao što napominjete tu, ali vidite, ja igram na taktiku sa Omniom. Razumete? Ovde sam, bukvalno sam ovde uništio, kao što vidite, Magnusa koji je bio na mom lane-u i Ursa koji je, ono, nema osjećaj i dalje za igru. Ali njime igra ovaj lik opasno, taj lik igra opasno, kao što i sve možete ti igra opasno, pogledajte što ima Ember. Ember mi parira na neki način sve vreme, ja ne smijem da se opustim, ja čim se opustim, ja gubim. Znači, ja izgubim li, sada dajem primjer, evo sada da poginem dole na ovom bot lane-u, ja sam izgubio meč. Zato što Ember će mnogo više distan od mene. Zato evo ga svetlo plavi ovde. Sad moram Magnusa da hvatam. Opa, trojice, BBB back. Idemo nazad odmah. Idemo na Asian, te moramo da kupimo ovaj Ultimate Orb da doteramo, bukvalno da iskoristimo što uopće kupili. Zašto sam kupio Mantu? Manta može da izbjegne Silence, još neke stvari i zato sam je, ajde kažemo, i zato idem ka njoj. Ali svakako ovo morat ćemo da su ozbiljne, ovo je već situacija gde moramo da reagujemo. Gde već moramo da odreagujemo na pravi način. Ajde da vidimo ili možemo nešto napraviti. I am not ready. Don't blink or you'll miss me. To je to. Prava reakcija na pravi način. Malo da me i mene posreći, dete li vam vaše. Ajde, ajde, ajde. Ajmo i silence da dođi vamo, dođi vamo. Dođi bre. Dođi da te secne čika. Dođi da te secne čika pera. E gle, sad sam se već iznervirao, sad neću kupim mantu. Šta mislite, šta ću da kupim? A, uzem i pak. Dobro. Dobro, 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 ovdje imamo dva. Imamo 5 sekundi još tamo. Dobro, znači mi ćemo sad kupiti šta? Da vidimo šta ćemo mi to kupiti. Jao. Fire of Skadi, Skadi of Fire of Skadi, gdje si? Gdje si Skadiša, tu si Skadiša. Fire of Skadi. Skadi of Fire, Fire of Skadi. Zašto ćemo kupiti Fire of Skadi vidjet ću ti sami, zato što ću podići HP na 2 i više hiljade i onda ću moći lagano da se bijem protiv kog god poželim u njih 1 na 1. Samim tim, posle toga imam mogućnost da istrpim i lagunu od Line, jer sam podigao sebi i previše HP-a i to je prava priča. Manta jeste bila dobra, ali vidite, ja nisam do samo kraja kupio item koji sam želeo da kupim. Zbog čega? Zato što sam tu mogućnost pretvorio sad u nešto mnogo zbiljnije. Gledajte sad ovo. Znači ovde Ember. Ovo je Magnus sada, toliko se posrećilo dečku, da je to strašno. Gledajte mi očistimo da idemo da srušimo mi njihovu bazicu, pa ćemo mi posle njima da pričamo o tome, mi smo dovoljno oštetili ovo tower, tako da idemo sada, idemo ovo. Jesmo jaki kao zemlja. Evo, gledajte sad koliko ću damage-a da istrpim. Čekam samo repel. Gledajte koliko damage-a trpim. To je to. To je to. Vidite, ja sam sad istankovao ceo teamfight bukvalno.
Čak ću ubiti još. Opa. To je to. Odigrao je Omni svaka časta. Omni, you are winner. I love you. Volim kad me neko supporte ko zna, ali on zna tajming, on zna, ima taj osjećaj ljudi, pa ja hoću svaki dan da igram makar jedan ovakav game sa jednim normalnim čovekom. Znači, ovo je neverovatno koliko dečko ima osjećaja za team play. Meni ne treba niko, samo ovakav jedan igrač. Znači, to je kad uđete u nečemu što je, kako da vam objasnim, u nečemu kao kad gledate fudbal i gledate profesionalce koji igraju i gledate amatere. E, ovaj lik je tako lepo odigrao ovaj game, ja sam sa svim ovim što sad radim, što nesvesno pričam ovoliko dugo, uspeo vama da ispričam bukvalno nešto možda korisno što će vama značiti, plus sam igrao dobro i nafarmovao sam dobro i napravio sam killove. Znači, to ne može niko, verujte. To ne može niko bez dobrih saigrača. Tako da ovde Omni, hvala ti na ovom dobrom live streamu, evo, mogu da se zahvalim javno da ću tu ramiti ako odigraš još jedan game sa mnom, ako mi se padneš, tako reći, u game. Jer ovo je već perfekcija, znači ja ne mogu bolje od ovoga. Da hoću da odigram bolje meč, ne mogu. Znači, realno ne mogu bolje da odigram meč sa ovakvim buildom. Znači, s ovakvim buildom ne mogu bolje meč da odigram, tako da evo poklanjam Aegis Sira. Prijetno, prijetno, ja sam se već zasitio što se tiče svega toga, imam dovoljno i killova i itema, mogu da killujem instant ovde kogod poželim, ja sam već gladan, ali neću, idem da farmam kripove. Što mesto 3 imam... zašto nisam digao miss do kraja? Sad ću vam reći zašto nisam digao, jako je malo, znači 40 i 50%, to je, verujte mi, verovatnoća je jako mala i to bukvalno, eto, dobijete te neke stace, ne znam, ja to refleksno radim, ja to iz osjećaja, ja znam da taj osjećaj je nekom čudan, jer ja nekad i čak i prvo uznem samo ovo. Nema šteta, dečko se preda i to je ono što nikad ne bi nikome preporučio, da se predate u toku jednog meča. Ajde, završimo mi ovaj game, pošto kao što i sami vidite, predali su se protivnici, mi imamo sve što nam je potrebno, imamo i Divine u bazi, ako hoćemo da ga definišemo. Jao, brate, zašto mi to radiš? Kao što sam rekao, imamo Divine u bazi. Preći u kurira. Evo da ga potvrdim, nema veze. Neka, neću da ga kupujem, neću da kupujem Divine, nisam opak toliko da odigram ovaj meč. Samim time rešili smo zadatak za kompendium, imali smo da napravimo jedan double kill. To je početni zadatak, tako da bio nam je verovatno veoma jednostavan i lako da se završi. Tako da to je to. GG, 36 minuta, imaću vremena da odigram još jedan meč. Drugari, slušajte malo muzikice, malo da oladim grlo za sledeći meč.